Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla, nalazimo se u Pinkiju gde je završen Centurija događaj. Sa mnom je pobednik i zvezda večeri, Vlasto El Čapo Čepo. Vlasto, čestam ti na novoj, ako se ne varam, devetoj pobedi, jel tako? Tako je, hvala brate, hvala puno. Za protivnika si imao iskusnog borca Ivana Jakovljevića, stigao si do pobede, što nije toliko obično za tebe gušanjem u prvoj rundi, ajde da čujemo par reči o meču. Evo brate, svi su mislili da će borba biti u stand-upu, ja sam to i drillovao zadnje dva meseca, rušenja, neka dobra pozicija, ground game i ako može neka završnica. I sad u ponedeljak kad sam došao u Beograd, još sam to drillovao u Fight Company sa mojim drugom protivnik, sa Dušanom, i to smo drillovali pre meč sad vremena i to sam danas baš napravio u meču. I jako mi je drago što sam mogao to da prenesem u meč, da sam razmišljao i to, nisam htio da se bijem sad bez veze. I hvala Bogu, prošao sam i moram da kažem respekt protivniku, nije tapkao, uspao sam ga, ja se uplašio prvo šta se desilo, brate, nije mogao da ustane, baš respekt. Na početku smo videli otvorenu borbu i razmene na rukama, onda si eto odlučio da promeniš svoj game, da li je to bilo zbog iskustva ili si osjetio neku opasnost u stand-upu? Znaš šta, pa iskusan je on u stand-upu i dobar kickbokser je bio, ali iskreno nisam osjetio opasnost, nisam dobio neki udarac uz koji bi me uzdrmao, ali možda bi nešto pogodio, ali ja, to mi je bio cilj da ga zatvaram na žicu, da uđem sa udarcima u njega, znam da će on mene udarati i da ga spojim body lock, da ga probam malo da rvam s njim i da rušim. I to sam uspio i tako da sve ok. Šta možemo očekivati od tebe? Pa nadam se opet neki meč za mjesec dana. Nek se javljaju strajkeri, volim da se bijem, pa vidjet ćemo šta će biti u budućnosti. Da li ćemo te gledati u oktagonu? Imam ugovor do februara, pa vidjet ćemo. Ako će biti neka dobra ponuda, što da ne. Sad nisam povređen, mogu da nastavim sa treniranjem, to je to. Super. Hvala ti puno Čepo na ovom intervju, čestim ti na pobedi, vidimo se jako brzo. Hvala puno. U Srbiji ponovo. Hajde. Hvala puno svima koji su pratili ovaj intervju, zapratite Vlasta Čepa, podržite ga, mi se vidimo sa narednim gostima. Hvala puno.